zadruga da se sredi, da, da de nekom da ima prodavnicu tu, da ne mora mu se naplaćuje ni ćirine, ništa, neko država to kad sredimo, evo ti, pa radi, ono, imaš ti ljudi koji ne možda otide do grada ili ne znam, uvek pa će da uzme tu. Kad smo malo pre prošli, gde je bila nekada biblioteka? Na tom potezu taj putni pravac je u najgorem stanju, je li tako? Tako je. Koliko to već godina? Ufa, malo više. Od 88. od poplavu to je posle asfaltirano i trebalo je da se asfaltiraju posle 8. veće godine i od toga ništa. Pa možete li u ovoj godini da preduzmete nešto, da pokrenete neku inicijativu da se to sredi? Pa tražili smo, ali ti kažem, zahtevi su pisani. Jer imaš ti ono godišnje, podnosiš zahtev sve šta ti treba, kao mesna zajednica, to je Dule predali pre ono deli. Znam da je kutu iz ovog puta da je predal, tu pričamo sa snjega, baš kod mene. E sad, odgovor ko je dobil, ne znam, ni za puta tija, ni za rekutu, ni za tam, za unjive to, ne znam, kao je odgovor. Šta biste poručili mladima, vašoj deci, deci vaših komšija ovde u selu, zbog čega vi dolazite u selo, ovde radite i održavate ga, kako da njih motivišete? Samo da budu aktivni za ponešta ako misle da naprave. Ako misle da pričaju samo, a ne rade, nema ništa to. Aktivni u nešto da se udruže, da rade, da prave, onda može. Inače, drugo nema.